Sa litice razuma tišinom ozvonim, sveti melankolik kad se uspem biću. Prestadok zemaljske pijune ja da dvorim, tišinom uživam u sobstvenom biću. O tišini nikom. Kradom, dušom zabirim u oko sveto tromog, na izdisaj u mrsku i begavam u jutro proričem, dubokom, odbačeni knez, opaskom, drskom. Tišinu nizašta. Ne znaju silni tišine prave, već strahove samo uzavrele i neme. Trepta im brzi kada mrak osvane, dok krv im budi nemire, sakrivene. O tišini ni reči, o tišinama nikom, tišine ni za šta, o tišinama ni reči. U debiškoj tišini Meše Selimovića narasta mržnja, rastava se i nestaje jedno biće. U tišini Danila Kiša nešto se dešava neverovatno čudno. Kaže Kiš da ta tišina kao pepeo pada na sećanja, na pamćenja, na zaborav, na dela, na nešto. To je moment kada on ćuti i na taj način ne bregava oko sebe govor čitavog života i govor čitave prirode. Da ne idemo daleko u onu biblijsku tišinu koja je valjda bila u početku pre nego što beše reč. Tišina. Dobroveče svima, ovo je veliko zadovoljstvo videti ljubitelji poezije, a odmah potom i jedan epitet, blagoslovena tišina. Učinilo mi se zgodnim i mogućim da ih povežem. I kada sam povezala, opet sam dobila nešto jedinstveno i neverovatno. Kad utišamo emocije, pa obuzdamo strast i sujetu, pa oslobodimo misli, pa primirimo puls, nastaje blagoslovena tišina. A tada, najlakše spoznamo sebe, saznajemo istinu o sebi i životu, zadržimo u sećanju neki dragocen trenutak sreće, osjetimo dubinu i veličanstvo ljubavi, saberemo svoje misli da se ne bi izgubila neka važna, čujemo muziku svoga bića, kako kaže jedan od naslova u Andrejinoj zbirci pesma. U tišini se voli, u tišini se draga, u tišini se bolje zaličenje, da mu iz usta izleću isključene reči, da mu iz žile teče mastilo, da mu telo milion kubera pliva, da njime gospodare reč, blagoslovena tišina i jedna melankolična misao i moli da ga ne bude dok poistinjuje sve kakav želi i pokušava da zauzme život.